Frizerski atelje Dragan, sterilno sokače bez broja. Koračamo kroz treću deceniju rada, konstantno inovirajući svoju ponudu. Frizerske usluge upotpunjene su kompletnom negom kose, preparatima renomiranih proizvođača u ovoj oblasti. U ateljeu Dragan radi se i profesionalna šminka i manikir. Za savršen svakodnevni izgled i za svečane prilike, tu je za vas Frizerski atelje Dragan. Oblačno, tmurno i vetrovito i još toplije, to bi ukratko bila prognoza za ovu nedelju, 11. februar. Jutro se je izmereno 14 stepeni, relativna važnost vazduha iznosila je 72%, pritisak je 999 milibara i duva je južni i jugoistočni vetar brzinom oko 40 km na sat, koji će u toku dana biti u pojačanju brzinom i do 75 km na sat. U večernim satima postepeno slabljenje južnog i jugoistočnog vetra. U toku dana oko 20 stepeni. Noć je između 11. i 12. februara pretežno oblačno i vetrovito sa temperaturom od oko 16 stepeni. Sutra nam stiže promena vremena, ali tek u poslepodnevnim satima, ujutro oko 11, u toku dana 17. Raskopčali smo se jutros, toplo je. I 14 stepeni, mada duva ovaj južni jugoistočni vetar, pa možda malo nam se čini kao da je malo ladnjikavo, ali je fino vreme, pravo prolećno, danas u toku dana više oblačnosti, posle podne će možda malo više da se razvedri, ali eto, sasvim lepo. Sada jedino što je mali problem, što duva ovaj južni jugoistočni vetar koji će u toku posle podneva biti slabiji. Ali možemo da očekujemo kišu već od sutra. Jeste, već sutra u poslepodnevnim satima, možda čak bude malo i u jutarnjim satima, stiže na oblačenje sa zapada i jugozapada, koje će nam doneti kišu i pljuskove naročito noći između ponedeljka i utorka, od utorka hladnije. Ajde, kaži nam šta su objavile vršačke vesti, kako će nam izgledati nedelja pred nama. Inače, na kioscima je novi 1547. 47. broj. Jeste, tako je. Možda kažemo da je ove nedelje dosta promenjivo i nije tako hladnjikovo kao što se to planiralo početkom prošle nedelje. Znači, najhladniji dan biće u stvari utorak, tada će biti samo 10 stepeni i padaće kiša gotovo ceo dan, pre kraj dana će doći do razvedravanja. U sredu ujutru još je moguća slaba kiša i malo toplije, oko 12 stepeni. Do vikenda je suvo, uz porast temperature, najtopliji dan biće petak, tada 16 stepeni u Vršcu, a za vreme vikenda, u subotu poslepodne, stiže na oblačenje s kišom uz manji pad temperature. Dakle, početak nedelje obeležit će kiša i kraj nedelje kiša. Da, između će imamo malo lepog vremena. Jeste, ali će biti ono pretežno sunčano? Pa, uglavnom, da, najviše u četvrtak. Tati da treba očekivati i duže sunčane intervale i temperaturu tu negde 13-14 stepeni. Šta od vetrova možemo da očekujemo? I to je šareno. Sutra imamo južni jugoistočni, u utorak i sredu severozapadni, u četvrtak, petak i subotu južni jugozapadni i u nedelju ponovo zapadni i severozapadni. Imamo gotovo sve vrste vetra. Šarolike vetrove u ovoj nedelji. Tako je, ali nije onoliko kako su rekli da će biti samo 8 stepeni i da će biti nekih mrazova. Za sada, znači, izgleda temperatura ne dozvoljava da se spušta nešto niže od 10 stepeni. Pa znači da nam se zima ne vraća, bar za sada. Pa za sada još uvek nema, ona je i dalje daleko gore na severu, nešto hladnije na severu, u srednjoj Evropi, na severu srednje Evrope, tamo je nešto hladnije, ali u ostalim delima Evrope je onako uobičajeno nešto malo više toplije. Znači i ovaj februar nastavlja sa toplim vremenom. Biometeorološke prilike, one su nepovoljnije za hronične bolesnike, treba da se čuvaju gotovo svi i kada su u pitanju meteoropatske reakcije, onda su to glavobolja, promenjivo raspoloženje, pa sve u skladu, dakle, s vremenom.
Pa jeste, do sutra poslepodne još će pritisak da opadne, a u poslepodnim satima kreće porast pritiska koji će naglo da nam skoči sredinom naredne nedelje.